radimo par ako bude ovde, ako bude dole, ako je ovde, ako je ovde, stajemo u 1-3-1 normalno. Prema čoveku, nemoj da ostane neko sam, znači kao da čuva čovek. 1-3-1? Ako je preko pola, ali prema čoveku, ne hoće da vidu će da šutne, tako je prim izbaći ću. 1-3-1, ali kao čoveka, sa preuzimim. Ako je preko pola, ako je dole, bit će preko pola. Skačete za neki faul. Nemoj da pravimo koši faul. Drugo, izdašu se ovde, vrati se mi, da uhvatimo loptu, kreće. Kad uhvatiš loptu, vranuću loptu ili Đoniću, da čekamo faul. Ajde, ajde, ajmo, bre! Saga!